Na svečanosti povodom obeležavanja slave opšteg udruženja preduzetnika opštine Bogatić tradicionalno su dodeljena priznanja najuspešnijim privrednicima, institucijama i partnerima. Među nagrađenim našlo se 13 pojedinaca koji su svojim radom pomogli kvalitetnijem funkcionisanju udruženja, a zahvalnice su pripale i Nacionalnoj službi za zapošljavanje i Skupštini opštine Bogatić za podršku i saradnju. Zatim Đorđe Smiljanić, poljoprivrednik, stočar i borac za bolje selo. Čestitamo. Dragutinu Jetiću iz Badovinaca, doktoru za Bosch pumpe. Vladimiru Radovanoviću iz Bogatića, majstoru i primariusu za mešaone, čoveku koji je svoje mešaone rasuo po celom Balkanu. Čestitamo. Zatim Dragojlu Maletiću iz Bogatića, najstarijem arhitektu, čoveku po čijim projektima su urađene većine objekata u Mačvi. Milanu Tetikoviću iz Bogatića, uspešno. Zatim Bošku Jeftiću, koji je u penziji, a koji je godinama sarađivao sa nama i na čemu smo mu bezgranično zahvalni. Potom Nacionalnoj službi za zapošljavanje Šabac. Smo ostavili ono najlepše, a to je zahvalnica za naše žene, lavice i borce u preduzetništvu. Zahvalnica za Sonju Bucalo iz Badovinaca. Da li je Sonja tu? Evo sestra tu. Ja može sestra da iz... Pre svega čestitke na priznanju. Imaju li žene preduzetnice neke prednosti? Hvala prvo na čestitkama i vama i udruženju privatnih preduzetnika opštine Bogatić. Ja sam zaista zahvalna i njima. Tako je, morat ću iskoristiti priliku da se zahvalim svojoj porodici za nesebičnu pomoć i podršku svih ovih 11 godina. Jer bez podrške porodice ženama u ovom poslu zaista nije lako. Borimo se, prednosti nemamo, radimo kao muškarci. Ovo je posao koji zahteva 24 sata rada, bukvalno. Teško jeste, ali borit ćemo se kao i do sada.